baci dell'onda rossero il vento, sul mare luccica l'astro d'argento, baci dell'onda rossero il vento. Slavko Nikolić, tenor, to je ono što ste čuli, tenor, ali inženjer. Zamislite šta sve čovek može. I naša Danijela Mladenović, to su gosti ovo jutarnjeg 31. julskog prelistavanja. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Bolje vas našli. Lepo nam je počelo jutro. Rasnevano. Uz ovaj divan vokal. Jeste. Da. Šta ste više u životu voleli? Više sam voleo muziku, naravno, zato si dan danas... Bavim sa muzikom 40 godina već. Ove godine sam obeležio koncertom u sali zadužbine Ilije Kolarca. Kolarca 40 godina umetničke karijere. I eto, idemo dalje. Strepala sam, šta ćete reći, zbog podatka da ste već dobitnik nagrade za životno delo. Živimo u sredini gde je to kad se dobijaju nagrade koje imaju tu kapitalnu notu, podrazumevaju prestanak karijere, ali pred vama je tek ona... Nisu nagrade za životno delo. Mislim, imam raznih nagrada Rusko-srpskog bratstva, onda krune srpske, majstorski pečat i tako dalje, raznih nagrada, ali mogu vam reći, radilo se u životu dosta puno. Kad sam sabrao sve godine što sam radio, jedno 78 godina umetničkog rada, a sva imamo 40. Neke stvari smo radili uporedo, tako dalje. Bio sam i profesor solo pevanja, osnivača festivala Srpska solo pesma Vladimircu, zajedno sa školom Stevan Hristić i direktorkom Nadom Torbicom Đokić. Tako, mnoge stvari, karijera solistička 20 godina i tako. Uskoro vas beogradska publika gleda? Trećeg, je li tako? Uskoro... I to na Tašmajdenu. 3. augusta u 21 čas, eto, neka svi koji vole napolitanske, španske, ruske, grčke pesme, odnosno romantičarske te kompozicije, neka dođu. Tašmajdan, 21 čas, sa mnom su moje divne kolege, profesor Miodrag Čolaković, koji je inače i pijanista, književnik, slikar, kompozitor i tako dalje, i Petar Golubović, koji svira, čuli smo ga malo, to su ove žičane instrumente, divne mandolinu, buzuki, balalajku, gitaru, harmoniku. Biće jedan show, da kažem, jedno veče nezaboravno, ja se nadam. Svi koji su ranije emotivno vezani za taj park neka dođu, a ovi mladi imaju šanse sada da se zaljube, da nađu neku ljubav tu. I da ih neka od vaših pesama inspiriše. I da, i tako je, tako je. Odnosno vaše izvedbe, tako. Inače, govorimo o kulturnom letu Palilule. Sutra počinje. Sutra počinje, još samo ovo da kažem, da ulaznice se mogu nabaviti, inače su besplatne, ali se mogu podići u kulturnom centru Vlada Divjan od 12 časova do 20 svaki dan. Znači, svi koji žele da sede, da budu komotni tamo na koncertu, ne uzmu ranije ulaznice da bi mogli to da prisustuju. I da uživaju. Ne bi stajale. Budite sa nama do kraja programa, bit će iznenađenja. Šta su naslovi koje ste birali u ovoj jutarnjoj štampi? Jao, mnogo toga ima, ali recimo da nam je impresija bila da ima dosta ružnih vesti na naslovnicama. I baš smo o tome komentarisali, pomenuli ste mi recimo Oman. Evo, ja ću reći Omanu ili recimo Arapskim Emiratima.
Najgora vest je recimo da je nestala čorba od ajkulinog repa u nekom restoranu ili da je zalutala kornjača neka sa Galapagosa negde tu vodite skrenula s puta ili nešto. Znači oni sve te loše vesti stavljaju negde u sredinu i pozadina. Znači ja smatram... Mi smo prazne naslovnice, što oni stavljaju na naslovnu stranu? Stavljaju, pa čak su stavljali i Đokovića kad je osvajao sve silno turnire. Oni stavljaju samo lepe vesti, dobre vesti. Bilo iz ekonomije, sporta, raznih oblasti života, ali moraju da budu dobre vesti. Jer one će masovno onda da pokrenu tu dobru energiju u društvu, koja će kasnije će ljudi to da prihvate, mladi, i borit će se više za neku dobru vest. Znači, šta je po vama sada dobra vest koja bi zaslužila recimo da bude na naslovnicama? Da li su to možda mladi matematičari ili fizičari koji su osvojili medalje na olimpijadama? Imamo sjajne mlade naučnike koji osvajaju zlatne, srebrne medalje na raznim tim svetskim takmičenjima. Imamo razne inovatore nove koji su isto s nekim novim patentima osvajaju nagrade. Znači, sve te dobre stvari koje će u celini da dignu društvo, moraju da se iznesu u javnost. Zatim, imamo sjajne lekare, doktore, imamo sportiste naše, vaterpoliste, recimo, koji sjajan rezultat. Znači, nije to neuspeh. Zlatne momke sa bronzom, da. Zlatne momke koji su harali 3-4 godine sve živo su osvojili u svetu od olimpijskih medalja, svjetskih i tako dalje. Znači, to nije neuspeh zbog jednog gola. Mi smo ispred svih tih vele sila Amerike, Kine, Rusije i tako dalje. Mi smo treći u svetu tom sportu, a imamo i sve druge sporte. A bili smo i pre. I to toliko puta. Međutim, ja bih volao da jednog dana budemo šampioni sveta u ekonomiji. Da čitavo društvo krene, da nam ne odlaze mladi ljudi koji su ovde se školovali i tako dalje, inženjeri, da ostanu ovde, da našu zemlju grade. I to je meni san da doživim da jednoga dana naša ekonomija bude svetska. Da se na nas ugledaju. Evo naslova koji možda leže na temu. Deca moraju da brinu o svojim roditeljima. Deca moraju da brinu o svojim roditeljima. E, jeste, ja bih... Pa šta sve čitati iz toga o čemu god da govori tekst? Evo, ja ću vam reći, ja sam imao skoro, pošto mi je majka pre godinu dana umrla i morala je da se već tako dalje. Međutim, mislim da moramo da otvorimo više tih domova za stara lica, za negu osoba, jer je nemoguće nekada iz nekih razloga bilo medicinskih ili hovnih da recimo deca čuje o roditelji i tako dalje. Imate raznih situacija, ali mislim da u principu Beogradu fali najmanje 2-3 doma državna i sigurno u ostalim gradovima. Jer ovo sa tim privatnim se baš i nije mnogo pokazalo. Zanimljivih ima naslova. Između ostalog, ono što sada intrigira javnost u čitavoj Srbiji jeste dolazak svetskih zvezda u Beograd, ali to nije prvi put. Izvesno je da se recimo godinu dana, dve godine unazad snimaju filmovi ne samo u Beogradu, nego širom Srbije i da ih je država fino stimulisala na to ne samo strance, nego i domaće autore. Recimo, trenutno je u posjeti Julia Roberts i Demi Moore. Kažu Demi Moore u tajnosti. E, pa to, bile su spekulacije, ono što smo mi od jutra stigli da vidimo, je li ona tu ili nije, da se iznenađujemo kad je vidimo ili već znamo da je tu. Sretnemo je, recimo, u knjezu. Dobar dan. Oni dolaze u potragu za lokacijama, je li to povod, ne? Ne. Julia Roberts, njen suprug, kaže, našao i bicu u Beogradu, pišu večernje novosti, na strani broj 14. On snima film i bicu. Dobro. I oni su ovde došli, cijela porodica je tu. Čini mi se da imaju troje dece. Troje dece. Tako da, nemojte se iznenaditi ako vam neko u gradu zaliči na Julia Roberts. Da, da. Samo ih nemojte pomešati kao u jednom od filmova. Verujem da svi znaju ono scenu iz Notting Hilla. Kad
se Julia Roberts meša sa drugom damom koja je takođe u Beograd. Eto kako sam sretni život namis. Je? Vidiš? Ovo je recimo jedna lepa vest koja je stvarno neka sve više slavnih ličnosti dolaze u Beograd, ona je svetska zvezda, naravno, i... Pa to je pomoć i promoć, je li tako, naša zemlja i Beograd? Pa kako da ne, neki će sigurno kadrovi biti iz Srbije u tom filmu koji će se emitovati širom sveta, tako da je, znači, ide jedna lepa slika u Beogradu i doći će i drugi filmači da ovdje snimaju, tako da je jako lepo. A samo u kom delu grada je Ibica u Beogradu, jer smo to našli, samo da vidimo. Samo moment, sad ćemo da nađemo. Ekipa? Ne kažu gde. Aha, dobro, ali tražit ćemo to. Ali pomenula sam da je vlada stimulisala dolazak ekipa, pa čak i domaće filmadžije. Oni su doneli uredbu u cilju podsticanja privrednih aktivnosti i povećanja zaposlenosti u filmskoj industriji, kao i promociju potencijala Srbije u ovoj delatnosti, proizvodne uslužne delatnosti. I prošle godine su usvojili uredbu o podsticajima investitoru da u Srbiji proizvodi audiovizualno delo. Što je očigledno urodilo plode. Ima li podrške operi? Hoćemo li nekad za našeg života dočekati to da operski velikani imaju krov nad glavom opere? Ja sam branše te radim u RTS-u, muzička produkcija RTS-a, ali bi sigurno morala da se napravi jedna nova opera, da se odvoji opera, balet i pozorište. I kao što sam video, to je zamišljeno da se uradi u okviru ovog Beograda na vodi. Ne, po svoje planovi. Planovi su tu, sad brzina realizacije zavisi od novca i tako dalje, ali ja mislim da je to Rastove kule, pa da će brzo sve biti urađeno. A ja? Već su rasprodati u stvari, onda se ulaže sledeći novac u nešto drugo, tako da što se zide, ja mislim da će ići brzo. Pa i ti ne izgleda taj deo dole, kada se prošlo. Pa jest urađeno. Stvarno je ranije ruglo bilo to i tu su bili neki šleperi stari tu i tako dalje. Šta je još ono što nam je privuklo pažnju? Putin uzvrće udarac. Opet za završavanje odnosa Amerika, Rusija. Trump se nije složio do duše s tim, ali diplomate odlaze. Diplomate treba da... Pa evo, reći ću, mislim da je u Americi jedna antiruska histerija i to mora da se zaustavi, to ne vodi dobro. Amerika uporno gura neku svoju politiku koja je vrlo, vrlo ratoborna i koja vidite da je Rusija skoro već opkoljena sa svih strana. Međutim, Rusija je super sila, znate, i tu je jako teško. Mislim da bi za čitav svet bolje bilo da se smanje te tenzije i da oni otpočnu da sarađuju. Videli ste, Amerika očigledno radi se tu o gasu, o njihovim energentima. Oni žele da zaustave Rusiju da prodaje Evropi gas, međutim, Evropi isto to ne odgovara. Mislim da to neće moći da se razreši nam štetu naše Evrope, nego štetu Amerike. Inače, moram da se vratim na Juliju Roberts. Ko čemu ja o Juliji? Dobro, ona je sad aktivna. Blitz piše da je kazala, nisam znala da sam popularna čak i u Srbiji. Da. Što ne bi bilo. Pa što ne. I mi gledamo američki film ovaj. Tako. Jel' tako? Naročito ako su lepi i dobri. Svećemo se filmu Pretty Woman. Pa, Pretty Woman je stara. Naprimjer. Evo to teksta. Divan te. Nažalost, ima dosta i crne hronike. Ono o čemu se takođe ovih dana priča jeste uništavanje fasada po Beogradu. Grad je počeo da sređuje fasade i sad imamo slučaj u Pop Lukinoj gde su huligani sprejevima išarali tek sređenu fasadu. A dugo smo čekali na to da Beograd bude beo i uređen i lep i onda odjednom se pojave ti neki klinci, huligani, šta su veći, urade tako nešto. Pa evo, moje razmišljenje. Mislim da mora država hitno da uvede neke radne akcije, ko što su bile i za rat, drugog svjetskog rata, pa tako dalje, upravo da generiše tu neku energiju tih mladih ljudi koji ne znaju
šta će sa sobom, neki sa razlogom jer su nezaposleni, drugi uče, neki ne. Sećate vi tog vremena, kako je ta tada funkcionisalo? Pa ja sam bio tad mali, ali gledao sam u žurnalima, to su radnjaci, Brčko-Banović i Pruga i tako da je, radilo se. Znači, oni bi morali da nešto izgrade, pa da onda vide kad ruše nešto kako je to. Pa da nauče. Znači, da nauče nešto iz toga, znate. Pa isto se i kaže, recimo kada se kupuje kuće, ne kupuješ kuću od onoga koja nju se zideo, nego od naslednika. Zato što se naslednik nije namučio, ne zna šta prodaje. Jeste. Upravo to. Znači, jedna silna energija da se ne troši uludo na nekim utakmicama, glupostima, da se navijači sukobljavaju, ne znam šta će sa sobom, nego da se otvori dosta tih radnih mesta, akcija. I mnogo lopata da se zaduži. I da ljudi nešto zarade, da nešto nauče, da se druže, da zajedno osete muku stvaranja toga i onda će više ceniti sve. Ovo je zemlje. Kažu, studentski domovi kao hosteli, tokom leta se u sobe akademaze na Zvezdari i u Novom Beogradu privremeno useljavaju turisti. Cena noćenja po sobi 1150 dinara uz mogućnost doplate obroka u menzi. Zanimljivo. Fino su se setili. Inače, kažu da u prešljenici trenutno ima od 90 do 120 hostela. Dosta su jeftiniji od hotela i prilično popularni, posebno kada su u pitanju studenti i mladi koji bi da obiđu svet. Ima dosta stranaca, čini mi se. Ima ih i sve više ih dolaze. Sad ćemo uskoro ovu liniju vinsku sa Kinom da napravimo sa Pekingom. To je izuzetno značajno, jer oni su sada turisti broj jedan, imaju mnogo novca, dolaze, troše ga. Dosta, da su možda i najveći potrošači u Evropi. I Rusi su isto. I njih ima mnogo isto svuda u ovim letovalištima raznim, i Egipta, i Turske, i tako. Tako da su oni odlični. Crne Gore. Strani gosti u Crnoj Gori, naravno, i u okolnim zemljama. Tu. Oni su odlični, to bi trebalo, ovo je izvanredno dobra stvar što se otvara linija ta i izvanredno je strateški dobra stvar što smo sa Kinom, zahvaljujući predsjedniku Nikoliću i tako dalje, uspjeli da napravimo tu sada zaista izvanrednu saradnju i sa Rusijom i sa Kinom, koji su ekonomski moćne zemlje i koji nas neće uslovljavati raznim stvarima da bi nam nešto dali. Oni će uvijek raditi u okviru tih ekonomskih interesa, znate. Znači, zapada malo ima i tih i političkih i ovih. Znači, ovo je čista ekonomija. Mi smo ovde ostrvo za Kinu, jedna odskočna daska za njihov ulazak u Evropu i tako dalje, i čitav svet, ostalo. Znači, to je za nas jako dobra stvar. Ako njima dobro, bit će i nama, valjda. Pa nama još više. Ako je nama dobro, bit će i njima, ajde tako da počnemo da gledamo stvari. Da nam bude bolje, nek to bude poruka. Mnogo hvala. Valjalo bi da smo u pravu. Sasvim izvesno će biti bolje i lakše je dok slušamo divne note. Pozivamo vas na takve 3. augusta. To je dan petak, četvrtak, 21 sat. I nemojte boraviti na iznenađenje. Neću, ali to ćemo posle odjevne špice. Danijela Mladenović, naša, i Slavko Nikolić bili gosti 31. julskog prelistavanja. Hvala. Hvala tebi. Hvala i danas.